dobrodošli svi u još jednom novi video, kao što vidite. Bravo. Da, kao što vidite po naslovu, mama me prekidala. Danas vam snimamo video make-up tutorial, odnosno danas ću ja prvi put u životu šminkati mamu. A također dok se budemo šminkali, odgovarat ćemo vam na razna pitanja koje ste postavljali, baš kao što sam i rekla na Instagramu. Tako da obavezno ostanite do kraja ovog videa i uživajte u njemu i pogledajte kako smo došli do ovog luka. I bit će vjerojatno, prvi put sam ovako našminkana, znači ja se šminkam potpuno drugačije, zato što se, kad sam ja učila da šminkanje i kad sam ja počinjala se šminkam i to su neke navike, se potpuno drugačije šminkalo, ali moram da priznam da mi se jako, jako dopada. Znači vi ste sad vidite proces u stvari, da, kako je sve to izgledalo. Kao što već nekako možemo da počnemo sa šminkanjem, a mama će početi sa pitanjima, tako da možemo zajedno da vam odgovaramo. Da čitam? Možeš, da. Ja ovdje dole imam tablet, tu su mi pitanje, pa gledam dole. Ovako, Lex Mops pita, Lajina najgora osobina i najgora osobina od tete Violete. Lajina najgora osobina, što je moj tvrdoglavko, a sad ti kaži koja je moja. Pa ne znam sad ovako da kažem, mislim generalno si okej za sve, nemam sad nešto što mi... Ajde, moram da imam neku gadnu osobinu. Baš mi to smeta. Nemoj da mi kaže da sam super mama, kaži. Pa nekad me nešto da nervira, ali nemam sad ovako... Tri put nemam. Ovako, Nina nam je, Nixis nam je poslala poruku i hvala joj, pozdravljamo je. OMG napokon, ona u videu ljubi vas, mamađer. Pozdrav za Ninu. Da, veliki pozdrav za Ninu. La Stankovica C pita šta teta Violeta najviše ceni kod tebe. Najviše cenim kod Lee odgovornost, iskrenost, vredna je, jako je vredna, baš je vredna. Šta još, eto to bi bilo to, to su onako neke glavne osobine. Da li si uvijek imala otvoren odnos sa mamom? Isto pita Laja Stanković. Jesam, uvijek sam se mama poveravala sa mnom za sve, mislim da je mama najbolji prijatelj. Inače, da, kod nas je u kući bilo glavno pravilo, zaista tako smo vaspitavali decu, da je jedina stvar koju nikada ne smije da urade, to je da nas lažu. I da je najbitnije biti iskren, otvoren, znači reći bilo kakav problem koji se ima, jer sve onda može da se reši, da ćemo onda zaista uvijek da pomognemo. Samo da nikad ne smije ništa da kriju od nas i da nas lažu. Znači, to je ono što smo im jedino izričito uvijek tražili i od Sari i od Leje. Onda ovako imamo, opišite jedna drugu par reči, pa dobro, to smo rekli, ja sam u stvari rekla, sad ti možeš mene da opišeš. Kako je bilo biti iza scene na snimanju spota za Lejinu nađenu pesmu Leja's Crown? Pa bilo je super, bilo je uzbudljivo, bilo je naporno, ne znam da li znate, ali snimali smo 2 dana i 2 noći, znači bukvalno smo, ono što se kaže, crkli za ta 2 dana, ali je bilo jako lepo, ja sam prvi put gledala kako to izgleda kad se snima jedan spot uživo, profesionalno, tako da je to bilo jedno veliko iskustvo, u svakom slučaju za Leju Nađu naročito i za nas koji smo posmatrali sa strane i stvarno je bilo super. Pitanje za tetu Violetu i Leja Cvet, da li Leja zna baš da vas iznervira? Pa zna nekad da mi iznervira kad je baš tvrdoglava i kad vidim da samo zbog tvrdoglavosti neće apsolutno da sluša što je pričam, ali je to prođe posle izvesnog vremena, tako da dobro je ovako, dobrice, pa onda prevaziđe nekako tu tvrdoglavost. Eto, to je to. Ema Tonković, kako je to kad se stalno po kući razloči sa TV kamere? Pa interesantno, stvarno interesantno, meni je to lepo, ja to volim da gledam, 1000 puta se nasmijemo, Leja kad snima skeč, mi se nasmijemo i dok ona ga snima, stvarno bude mnogo smešno, ne da čekamo da izađe, da ga vidimo kakav je namontiran. Naravno što ove komšije kad snima tu vrištimo od smeha, kad otvara vrata, ja mislim da i komšije već sve znaju da se bavi YouTube-om i nikom ništa ne komentariše, tako da je to baš zanimljivo. Da li se ja šminkam u privatnom životu? Da, mama se svaki dan šminka. Inače, bilo je dosta pitanja, sad ih ne tražim, koji su se ponavljala. Kad sam počela se šminkam, počela sam se šminkam negde u 8. razredu. U prvom srednjem sam se baš onako šminkala, mislim samo što tad šminka naravno nije bilo ovako, nisu bili ovi brendovi, što ja znam, nije to postojalo. Primjer Max Factor, sećam se da je bio jedan ultra najboljih nekih, da kažem, ajde brendova koji su tad bili, znači nisu bili ovi Fenty, Naked, kako se zove, Anastasia Beverly Hills, što još imala, ja podsjeti me. Pa to su gledam ti glavni. Jesmo se nekad posveđali da svađa baš dugo trajala? Pa ne znam što znači dugo. Pa dugo, da nismo pričale par dana, na primjer. Pa nije par dana. Nismo nikad. Da li sam slutila da će Leja postati uspešna? Andrija X Life pita, da li sam slutila? Pa kad je otvorila YouTube, uopšte nismo ga otvorili s tom namerom da Leja postane uspešna ili neuspešna, to nam je bio jedan hobi i nešto što je bilo stvari moja ideja da radimo zajedno. Tačnije da Leja snima, da ja pomažem oko toga. Da li sam slutila? Pa pretpostavljala sam, mislim da sam mislila da će biti loše u tome, naravno da nikad ne bi u životu ni nagovorila
ostvarila to da radi. Mislim, imala je neko ko ide od 6. godine na glumu, išla je ozbiljno čak na glumu jedno vrijeme, tako da u stvari jedno vrijeme nego nekoliko godina, tako da znam da je bila talentovana, to su mi rekli mnogi profesori koji su s njom radili, tako da sam znala da zna da se ponaša ispred kamere, znala sam da zna da se ponaša i na sceni i prosto nekako uvijek vukla ka tome od malena, tako da pretpostavljala sam da će biti za to. Zašto je nestajem za YouTube? A mislim da nas je trenutno dovoljno u porodici. Neću to pita Lea Kukolja. Da li Leo nekad nervira kako se njena mama ponaša ili oblači? Pa ne, moja mama mislim generalno se super oblači, ne zna nešto da se šminka, ali dobro se oblači. E, sad ćemo da vidimo. Pitanje je za mene, moje mišljenje o tome što ljudi misle da se Lea ne oblači za svoje godine. Pa ja mislim da se Lea oblači sasvim prikladno za svoje godine. Sve što Lea kupi, znači, mi se sviđa. Tako da, apsolutno nikakav... Pa dobro, ima nekada se... A desi mi se nešto... Fila patike. Da, fila patike ili tako neka glupost. Ali ne mislim sad na boju ili model patika, nego mislim na dužinu haljinice ili suknjice. Mislim da je to potpuno okej. Okay. Mislim da je to stvarno sa 17,5 godine, 18, možete to da iznesete i pristavite. Ja vam priliči vam, to je totalno slatko i totalno okej i mislim samo da stvari samo u tim godinama zaista možete izgledati tako slatko i mi, apsolutno se s tim slažem i ništa loše u tome ne vidim, tako da svi koji misle se oblači bez moje dozvole pogriješili su. Da li bi menjala YouTube život da si glumica u filmu? Ja. A neće sigurno ja da postane glumica sad. Pa ne moram ništa ovako da pričam unapred, mislim glupo je, ne moram da odgovaram na ta pitanja da li bi nešto se odrekla, čega bi se odrekla, mislim da se to nikad ne znam u datom trenutku, da li mišljate o tome, ali svakako da bi gledala naravno da ne zapostavim nešto što volim zbog nečega što možda eventualno jednog dana bude bilo dobro. Da li ti i tvoja mama imate isti ukus oblačenja, inače može pozdrav u video, pozdrav, ajde pozdravit ćemo devojčicu Nastasija Macura. Pa generalno mi se sviđaju slične stvari, ali mislim drugačije, ne znam. S obzirom da je mama čitala pitanja sve vrijeme i odgovarali su vam generalno, stavila sam, kao što vidite, dosta mislim proizvoda do sada na lice. Uglavnom, uradili smo joj, stavili smo i NYX-ov Total Control puder, koji znate da ja volim, koristim ga već neko vrijeme, mada dugo ga zapravo nisam koristila, ne znam zašto. Uglavnom, dakle, ima Total Control puder, nismo stavili primer, jer ona generalno uvijek ima dosta kreme na svom licu, pa je to već neka vrsta primera. Stavili smo joj bronzer, u pitanju je to iz Cocoa Contour Too Faced-ove palete, ima rumeni Too Faced također ono, u obliku srca. Highlighter je Anastasia Beverly Hills. Naravno, za setovanje smo koristili Houdin, ne znam kako se zove, Sugar Cookie, ovo. Powder, setting powder i ima MAC-o fiksator na licu. I obrve sada radimo sa ovom SS-ovom senkom za obrve. U pitanju je ova Eyebrow Stylist set i ova neka četkica koju sam dobila sa nekog sajta koju ja uvek koristim kada sebi stavim senku na obrve. Super je. Tako da, morali smo da dodamo malo na Sassy Beverly Hills gela ispod obrve i sada ćemo koristiti paletu Houdinu za oči, samo mi upravo ispod Beauty Blender. Koje sam godište? Ja sam 72. godište, imam 46 godine, to nije tajna. Kako sam reagovala? E da, ima mnogo pitanja to kako sam reagovala. Pošto pretpostavljam da se ima novih ovdje kod Lea na kanalu, ja je ona to rekla ranije baš više puta i često o tome pričala. Ja nisam našla da reagujem kad je ona otvorila YouTube kanal, mnogi to pitate kako sam reagovala, zato što sam je ja u stvari i nagovorila i predložila joj. Čak je Lea bila malo u početku onako, da kažem, bojažljiva, nije bila za to, nije znala kako će reagovati okolina, kako će to svići, međutim, meni se to dopalo jer sam vidjela da ona to voli da gleda, vidjela sam da je to skroz okej, da su tu, da mogu na YouTube-u da se snimaju stvarno simpatični videi, da je to nešto što može da bude jako kreativno, i onako mi je to prosto ličilo na nju, tako da sam ja njoj to predložila i s obzirom da je imala 14 godina kada je počela da snima, neki će reći da je to malo. Ja sam bila zaista tu da pogledam svaki video koji je snimila, vrlo često sam bila iza kamere kad je snimala. Znači, znala sam sve, svaki njen video sam znala i pregledala i odgledala pre nego što je izašla na YouTube. Tako da to je to. Ako neko ima, eto da kažem, 13-14 godine, želi da snima, moja neka preporuka da to radi na neki način u saradnji sa roditeljima, nije bitno da li mama ili tata. Znači, neko ko će ipak da to pogleda, kontroliše, da neki savet, usmeri, eto, nešto u tom stilu. Da li ćeš vas snimati još pesama? Pa možda hoću, nikad se ne zna. Nikad se ne zna šta nosi život. Da li sam ponosna na Leu ili na Saru? Ponosna sam i na Leu i na Saru. One su potpuno drugačije, znači potpuno su različite. Ponosna sam na svaku, na Saru zbog njenih uspeha, zbog Leu zbog njenih uspeha. I to je to. Također vidim dosta pitanja koga više vole. Mislim da zaista nijedan roditelj normalno ne može da kaže da voli više jedno dete. Deca se vole podjednako i mene su obe ćerke, znači podjednako u srcu. I to je to. Šta si ja mislila da će Leo postati jednog dana? Ja sam mislila zaista će
htjela postati glumica i to mi je bila negdje i neka želja i znam da je Lea mnogo uživala u tome da glumi i uživala da ide na časove glume i u sve te škole glume. Ali eto, u zadnje vrijeme su se neke odluke promijenile i ja Leu tu podržavam, nemojte mislite da sam razočarana i slično. Inače, bilo je dosta pitanja što Lea želi da upiše, a to će ona da vam kaže. Ja bih voljela da studiram modni dizajn, mislim da to već onako se ide na mom kanalu i znaju, gledi gore. Da, nešto vezano za modu u svakom slučaju. Da li se Lea razlikovala od druge djece dok je bila mala? Mislim, radila nešto što oni nisu. Pa Lea je bila jako poslušno dete i dobro dete, sad ne znam odnosu na koju djecu. Razlikovala se odnosu na svoju stariju sestru koja je bila strašno nemirna. Tako da ne znam sad kako bi vam to rekla, eto. Uvijek je vola da crta, da glumi, vola je strašno se igra s barbikama, brat s lutkicama. Baš je bila onako devojčica u pravom smislu te reči, tako da ne znam da li bi mogla kažem razlikovala se od druge djece. Koliko godina sam rodila Leu i Saru? Saru sam rodila 24, Leu 29. Pitanje za Leu, da li ćete snima 10. deo što radimo kad ostanemo sami? Hoću, naravno, snimat ću i posle sa svojom decom kad budem imala. Trenutno i sedem eyeliner, tako da moramo malo da prekinemo sa pitanjima. I kao što možete da vidite, stavili smo... Možeš. Da, stavili smo eyeliner i u pitanju ove Golden Rose koju ja uvijek koristim kada stavljam eyeliner, zato što je stvarno jedan od najboljih, a cijena mu je, mislim, super. To je što se tiče očiju. One su generalno gotove, vidjeli sam da smo koristili ovu novu Hudinu nude paletu koju ima da se kupi kod nas u Sephora, dosta do duše skupa, ali eto ima jako lepe boje, evo da vam pokažem, tako da ko želi da može da je... kupim. I sada bismo trebali da lepimo trepavice. Samo što ću ti staviti malo maskare da... Samo da se oboje trepavice u crnu da se ne bi virile ispod. A kako došlo do ideje da se Lea tako zove? Pa ne znam, meni se to ime strašno dopalo. Inače, Lea znači lavica. Imali smo to ime još jedno u... onako, to su nam bila neke ideje i onda smo pitali Saru. Sara inače s početka ponavljala kako želi baš seku. I kako smo nekad pitali što ako bude bata, ona je vikala ne, bit će seka za Leu. I baš je silno žela sestru. I Sara je kao iz topa rekla hoće se zove Lea, tako da smo znali da je definitivno to. Tako da je Sara delom isto zaslužna što se Lea zove Lea. Jesi zadovoljna svojim imenom? Jesam. Zalepili smo trepavice, kao što vidite, samo bih eyeliner voljela da dodam malo. Ekstra. Još da sam se sveže ofarbila, bilo bi vrh. Prezadovoljna sam. Ljubi je majka. Ovo je inače prvi put je vaštačke trepavice, da mi verujete. Znači prvi put u životu. To ranije nikad nisam u životu koristila. I evo, izdržala sam. Nije tako strašno kao dadi. Vi mi je ovaj, šta kao dadi? Dadi što je bilo. Smetalo je? Da, ona neka, ne vidim ništa, ne vidim kako će ovako. Inače, dada je moja najmlađa sestra, to je njena tetka, Fićina mama. Vi pišete da vam se sviđa, ja sam prezadovoljna, moram da cokim moju ćerkicu. Koja ima talent i za šminkanje, očigledno. Iako neće time da se bavi, verovatno. Tako da, ljubim vas puno. Ako želite još neki Q&A ili nešto, postavljajte nam pitanja. Mi ću vam uvijek rado odgovoriti. I šaljem vam poljubice. I to je bilo sve što se tiče ovog videa, koliko vam se dopao, obavezno lajkujte i subscribeujte se na moj kanal. Ljubim vas sve puno, ćao! Ćao!